Ovih dana, gospodine Nikoliću, u Srbiji je na snazi crveni meteo alarm. Upravo zbog toga i vi ste preuredili svoj način rada, radi se neprestano 24 časa. Kakva je situacija na terenu? Da li ima problema i da li se toplotna energija redovno isporučuje uprko sa ovim vremenskim prilikama? Pa samo da kažem da smo 6. januara u petak imali sastanak ovde sa tehničkim direktorom, odnosno tehničkom službom, i shodno temperaturama koje je Republički hidrometeorološki zavod predvideo, mi smo doneli odluku da se greje neprekidno, znači 24 časa. To je nešto što moramo, znači, da uradimo i odgovorno stojimo iza toga, zato što su temperature tako niske da jednostavno, upravo to što ste rekli, ulazimo u crveni meteor alarm. A to je nešto što je, jeste da zimi treba očekivati hladnoće, ali ovog tipa to je već neko vanredno stanje, da kažem, za toplanu. I normalno da bismo, znači, odoleli da očuvamo opremu, a i normalno naši korisnici da imaju komotnost u svojim, da se komotno osjeću u svojim stanovima, mi smo morali ovakvu odluku da donesemo. Poznato je da se od ove godine veći deo grada, skoro, ne znam, 90%, uskoro će biti 100%, greje iz energane Senjak. Da li sada sve ovo znači i potvrđuje da je na neki način i ovo hladno vreme provera svega onoga što ste uradili prethodnih godina, da se sistem potpuno zanovi i da sada nemamo problema sa grejanjem? Pa samo da se vratim pre 7-8 godina, kada smo bili sa potpuno starom opremom, koja je, znači, bila stara 30-40 godina. I drugo, ta oprema ne samo što je bila stara, nego sama tehnologija proizvodnje i distribucije toplotne energije bila na ručnom pogonu, da kažemo, i sa velikim gubicima toplotne energije. Ako uzmete samo gole predizolovane cevi koji su bili u kanalima, pola se gubilo u zemlji, pola je išlo prema korisnici. I da je svaki sistem za sebe radio iz kotlarnice, tako? I pet sistema, pet fiksna troška, pet relativno fiksna troška, sada to, sve to, toga nemamo. Zapravo, mi smo u zadnjih 8 godina iz programa KFE 3, faza 3 i faza 4, uspeli da zanovimo opremu što se tiče toplane. Toplana radi, ne radi priključne toplovode, oni su stari prema zgradama, radi magistralne toplovode, mi smo to uradili. Novu energanu Senjak sa pratećim objektima, mazutarom i trafostanicom, i imamo automatske toplotne postanice koje smo instalirali u naselju Centrala, u naselju Češalj, u naselju Bujci i Sud. Tako da, upravo sa novom opremom, upravo imamo ovakve efekte. U smislu, smanjena potrošnja energenta, energetska efikasnost je kroz toplovodni sistem i kroz automatske toplotne postanice poboljšana. I sada je to upravo pokazatelj, kada je to ekstremno niske temperature, upravo se to i vidi. Sada vidite ovako, nije tu kraj toga. Morat ćemo da vidimo sa skupštinama stanara da se pređe na merenje u svakom stanu. I do duše, treba investirati od strane stanara, ali mi smo uradili ono što je do postanice, znači sa postanicom zaključno, a ovo ostaje da nastavimo da u narednih, nadam se, 3, 4, 5 godina polako to sprovedemo, jer ipak moramo da se promenimo, moramo da se menjamo, i toplana je morala se menja, da se odvikne onog starog gledanja na grejanje, po metru kvadratnom, odnosno po paušalu, i to je jednostavno bilo bez kontrole toplotne energije, bez kontrole u potrošnji, kontrola u gubitku toplotne energije, znači to smo morali da zaboravimo, jer vremena koja su sada došla upravo traže od nas da imamo merenje i koliko proizvedemo i koliko isporučimo toplotne energije našim korisnicima. Da li ste imali intervencija ovih dana na sekundarnim instalacijama? Nije bilo, mogu da kažem da baš evo sada u vreme božićnih praznika nije bilo nikakvih intervencija, jednostavno sistem funkcioniše uredno i mogu da kažem da nadam se da će tako i da ostane do kraja grejne sezone. A mi što se tiče samog režima rada grejanja, mi ćemo nastaviti, znači, i danas i sve nadalje dok su ovakve minusne temperature,
radit ćemo neprekidno 24 časa, pa kada se dovedu temperature u neku normalu, onda ćemo se vratiti onom redovnom normalnom režimu rada. Samo da kažemo i to na kraju, kakva je situacija sa dopremanjem mazuta, koji je garant bezbednosti rada? Upravo, evo, dve cisterne su ka Pirotu, idu dve cisterne, i imat ćemo do petka, znači, ukupno 10 cisterni, odnosno 250 tona mazuta. Svaku dana po dve cisterne treba da stižu u Pirot, odnosno u Njarganu Senjak, tako da, znači, zalihe mazuta su na jednom optimalnom nivou. Ne mogu da kažem, sada imamo 150 tona trenutno, ali pazite, naša potrošnja je sada, usled ovih temperatura, negde 35 do 36 tona dnevno. Znači, više od cisterne trošimo dnevno, ali normalno, to je normalno da u ovakvim temperaturama se potrošnja energenta poveća. Ali sa dopremom ovih mazuta sa cisternama koje dolaze, znači mi jednostavno održavamo tu zalihu, tako da problema neće biti oko grejanja, znači nastavit ćemo i dalje da grejemo normalno i tako ćemo nastaviti do momenta dok se ne povuče ovaj hladni talas, posle toga ćemo imati normalan režim grejanja i sve tako do 15. aprila ove godine.